Predstojećeg vikenda u Domu zdravlja dr. Nikola Džamić ponovo će biti organizovan preventivni pregled štitaste žlezde. Nedelja 3. marta je rezervisana za preglede štitaste žlezde, ultrazvučni pregled koji će se obaviti na odeljenju radiologije i naravno hormoni štitaste žlezde u našoj laboratoriji. Pozivam i koristim priliku da svi naši sugrađani, ali govorim da ciljna grupa treba da budu oni koji nemaju tegobe kada je reč o štitastoj žlezdi, već oni, znači, da sam kaže preventivni pregled, da znači bez ikakvih nekih tegoba jednostavno naprave jedan redovan pregled kada je reč o štitnoj žlezdi. Preventivni pregled štitaste žlezde biće od 8 do 16 časova. Pacijentima nije potrebna zdravstvena knjižica kao ni zakazivanje termina za pregled. Javljaju se direktno na odeljenje radiologije, zatim odeljenje laboratorije i u najkraćem roku će biti pregledani i svakako već onu dinamiku koju imamo ustaljenu dobit će se rezultati u najkraćem roku. Stručnjaci iz godine u godinu apeluju na značaj preventivnih pregleda u cilju pravovremenog otkrivanja bolesti. U nedelju 3. marta iskoristite priliku da besplatno i bez zakazivanja obavite pregled i time pokažete odgovornost prema sebi i svom zdravlju.